četiri zeta, no kakvi sinovi u nekog. Neko se tuži. Tako su mi svi dobri. Mislim, ne vrijeđaju, ne vrijeđam ni o njih. Ako mogu, šta pomognu, ali nisu svi ovdje. Pa šta ću? I sad kad mi dođu, djeca dođu, imam i unučad i praunučad, imam i drago mi je, volim ih. Ali vjeruj kad odu i lijepo mi je da se odmorim. Da sama sebi. Ja vas gledam i komentarišem ja više puta. Ja znam i na YouTube komentarsat. Ne mogu da zamislim osobe koje u kući žive u onolikoj prljavštini, u onolikom svinjcu. Ja ne bi, da sam, ne bi ušla u onu kuću kad bi vidjela onoliki svinjac prljavštinu. Onu. Sebi pečem ko sama, nema daleko mi grad, ne mogu da nosit, ne imam ni ko. Gdje ja tebe najprije pitam kako s Tinama? Nisam nikako, čeri. Što to? Pa nisam, eto, trebam sutra vat nalaze. Trebam ići na ultrazvuk abdomena. Stomak me boli duže vremena. Ne mogu ići, nemam s čime. Ja. Nema me ko vozit. Kad idem, uzmem taksi, sve izdava za taksi. Ja, i od ozdolju, od ozgolju. Nisam ja daleko, ali ja ne mogu kreta se. Sa štapom krećim se. Kaže mi jedan komšija, treba tebi, kaže, izarfa, one štake. Ma ne mogu ni sebe nositi, sad sam unijela sebe drva, nanesem, mora snijeg udariti. Od tada pa nanesem da imam. Ja vidim da si se pripremila, obezvijedla za zimu. Draga čeri, medina, godinu dana ja sad kupam ovako, sve od penzije mali, koliko ostane, čuvam sebi. Da imam za drva, zato što mi je hladno. Hladno mi kaže, što je hladno starijim osobama? Pa nemaju one više ni krvi jake, ni ništa. Ja, nije ko nekad, nije, ni tijelo, ni organizam, da. Ništa. Koljena me boli, boli me koljeno ovo, pa i ne znam više koliko godina sama. Ako šta uradim i uradim, ako napravim i pojedim, uvijek sebi kruh pravi, ne mogu, onaj... Kuhat, vidiš, imam ruke, ovo je perisana, vidiš kako, ja ne mogu više kuhat. Pa kako pripremiš? Eto, nekako sebi pripremim. Pripremim, vidiš kako su mi oni ruke. Ne mogu više ništa, pa hajde. Eto, vidi kako. Pa dobro si maš, ono, ti se boriš, eto, opet sebi iskuhaš, pripremiš. Borim se, čeri, a sve što god uradim napolju, platim nekoga. Ne mogu da ne imam ništa, ne mogu da se oslonim na penziju samo jednu. Jer dok platiš račune, dok lijekovi su ogromno skupi. Ja. I onda dođem kući, malo u cekiru donesem sebi i čuvam se. Ali eto, tako mi je. Šta ću, tako mi Bog odredio, 11 godina, sad će za novu godinu, kako sam sama. Eto, Boga, 11 godina se već snalaziš, znači. Snalazim se sve. Sve nam se žale da je teško kad je samoća, ono, i nema se skinu. Ja sam navikla na samoću. Pa šta ću? I sad kad mi dođu, djeca dođu, imam i unučad i praunučad, imam i drago mi je, volim ih. Ali vjeruj kad odu i lijepo mi je da se odmorim. Da sama sebi, malo, uvijek sam nešto zauzeta. Pravim sebi jelo, perem sebi, sredim. Napravim, imam ovi mobitel po njemu, a vječito gledam, ali ne znam vam broja nikad, ja bi vas nekad nazvala, ne znam broja. Ništa, ostavit ćemo mi sad broj napisat pa da možeš nazvati. Tako je. Imam četiri čeri, sve udate, ne imam sinova. Imam četiri zeta, no kakvi sinovi u nekog,
neko se tuži. Tako su mi svi dobri. Mislim, ne vrijeđaju, ne vrijeđam ni o njih. Ako mogu šta pomognu, ali nisu svi ovdje. Ovdje mi je najmlađa čirka i onaj i zet. Ma kak' oni meni bolji od sina. Što god treba. Nemoj da mi makla. A šta ću ja sad kad ja trebam ići doktoru recimo ili platit one račune. Oni su na poslu. Yeah. Imam jednu u Hrvatskoj, ona je tamo. I zet. Dvije čirke. Ovo je ustavljeno, gledam šta mi je. Zaborala. A tu su, znači u Hrvatskoj, gdje... Jedna mi je u Hrvatskoj sa čovjekom, ona je pisala kičmu, nije njena zdrava, kupili su kuću i tako, imao dvije čirke, idu na fakultet. Jedna mi je u Njemačku otišla skoro, udala se, bila se udavala prije, pa udala se za jednog našeg od Ozgur, od Gračanici, gdje budi od Ozgur, i sad su tamo, odu tamo i dođu i ovdje. I on mi je stvarno, ne mogu, nije skoro, ali ova dvojica, najstariji i ona je u Hrvatskoj. Ma ne mogu se ni na kog požaliti, ni na koga. Eto, tako živim, sebi priko ljeta opet posijem nešto, boli me kišma, kako, valjda me koljena bole od kičmi. Da, nije ova jasno. Ma stavim ja sebi. I tako, eto, to je moja titi. Priča tako sa svojom djecom, imam braće i sestara, nit kome idem, nit mi ko dolazi, mislim, nije, svi su stari. Svi u godinama pa ti su. Pa su jedan brat mi 34. godište, jedan 40, jedan 45, ja 49, to je sve staro, to sve ne može hodat nikud. Mašala. Dobri su onda geni kad se tako... Pa jesu, otac mi je živio 91. godinu i tako dobrim genima, recimo, imam dobre gene. Tako sam nastavila, ali pa šta ću. A odakle si rodom? Jesi odavdje negdje? Sa Brezika, gore uskrivaju. Brezik. Nisam daleko, ali eto, kad se ne može... Yeah. I sad najvolim svoju kuću. Svaki dan kažem, dragi Bože, na svemu ti hvala. Klanjam svaki svoj vakat. I tako da ne gubim vrijeme, da ne... U kući zovni komšinicu. Imam jedna vama komšinica, pa i ona sama. Jedan dan ja nju zovem i da ona mene na kafu nešto pojedimo, ako napravimo i tako se... Dobro, Nana, onda nisi sama, jel de? Ima tu opet... Pa nisam, i ona ode svojoj kući, mora otići, ona ima i snahu i sina, pa su oni na poslu i unučada, ja ne imam nikog da mi makar neko hlupi negdje, čudno mi što mi neko, a ja mogu po tri dana ovako voda to kući, ne trebao se ni obući. Nema nikog. Nema nikog. Ako mi dođu moja djeca i kad dođu, kaže, de mama, nešto bi ti uradili, a ti si uradila sebi. Pa sine, vi imate svoju djecu, svoju porodicu. Meni je žao vas. A ja bi volila, rekao da ja onaj, mogu ovako, pa kad dođete vi meni da mi sjedimo i pričamo nešto. Da malo provedemo ovako zajedno vremena. Da, da, da. Ali eto. Dobro je to, mašala, lijepo je čuti, ali evo snalaziš te, hvala Bogu. Pa meni svako kaže, ti dobro izgledaš. Ma 75. je sad 25. novembra. Ne bi se rekao. Na dan državnosti nastala 75. A od početka, od mala sam radila. Gdje sam bila rođena, 18. nas u kući bila. To se radilo, to je puna kuća bila. Udam se... Od 17. godina. Ovamo sam 11. Čovjek nije služio, njemu 19. godina, meni 17. Mladi sam. On ode u vojsko, ja ostao do 11. u kući. Šta ja znam, ne znam ništa, ni sebi, ni dobi se i dijete kasnije. Ali eto opet je Bog dao nekako. Hvala mu na svemu. Pa se snađe nekako i... Nekako insan i nadolazi. Nije uvijek onako mladi da recimo ne zna ništa, da je nauči se. Normalno. Proživat se sve nauči. Tako, ja sam gor bila Gostoviću, živila, gor je ona Čaziba bila, vi sigurno, ona je umrla sad, skoro. Bili ste kod njih, ja sam nju gledala, bio Šadi kod njih. Šadi je bio. Da. Ali bili smo mi u Gostovićima baš, snimali smo tamo. Gor sam ja bila, ja, pa smo onda sišli ovdje 80. godine, da nam djeca idu u školu dole. Ja da ste bliže. Da.
I tako završile su mi dvije, završile fakultet. Sve od njegove plate ja nisam radila. Radila sam kod kuće, držala i kravu i svašta sam sijali smo, radili smo, oba dvoje ne mogu rijet ništa. Ali eto, tako mi Bog odredio sudbinu i eto. Snalazila se, jel da je naravno? Snalazila se, ja. Nekako se znala naći pare od nekle. On je uvijek bio po terenu, bio varioc. Mm-hmm. I bio po terenu, ode po cijeloj Jugoslaviji. I po cijeli mjesec ne dolazi kući. Ja sam sa djecom i krava i posijem i svega kad dođi, kad nabavimo drva, nikad nisam nikom dala da mi iscijepa. Žao mi, ja kod kuće je zdrava, da mi neko cijepa da mu platim. Treba mi djeci u školu, treba mi. Tako. I sve nano, ti cijepala drva i I ušu mi s njime sjekla išla. Ne mogu da ja zovnim nekoga da ide s njime, da mu pomogni, moram mu platiti onu dnevnicu, a ja ne radim, on radi, recimo sam. Ali eto opet, hvala Bogu, i školala sam i četiri udale se, imaju, jedne rade, jedne ne radi, jedna mi ne radi ovdje, oni radi. Ali eto. Nek su žive i zdrave. Tako ovdje, je, tako je. Sve će ostalo. Imam i 8 unučadi. I imam i 2 praunuke. Mašala. Jez Boga mi, bit će ako Bog da još jedna. Mašala, ako Bog da je. Ako Bog da je, jedan mi je u Sloveniji unuk. Ima čerkicu tamo. I tako. Jel ovdje nana kad je u Sloveniji? Nisam. Išla sam u Hrvatsku, u Zagreb sam išla. Bila 2 puta. Ko svoje Amiri. Dođu oni ovdje kad je Bajram i pokupi mene, ti ćeš nano s nama. Odim ja, ne mogu ja biti, valjao meni kod kuće, bojim se, znaš kako je danas je, sve se tako nestašca, pa se bojim i da mi neko ne dođe i kad mi ne bi ništa u kući uzu, dovoljno je da ti razbije vrata ili prozor i ovako ne mogu mijenjati. Da napraviš štetu. Da, da. Nekako sebi borim se, ali ne uzimam ništa, ništa više ne kupim. I eto, ništa, ništa, hvala Bogu, nekako ono što imao, ono se borim i eto. Bitno je da se nano zadovoljne, jel te? Da. Da čovjek nije pohlep, pa da ne... Da... Kažem, hvala ti Bože što imam svoju penziju i svoju kuću. Ja. Imam ovu zemlje priko ljeta, nasijem svašta, svašta i krv. Čovjek siješ, znači. Meni dovede čovjek iz frizami, recimo, ili uzori. I ja uzmem, cijelo je ljeto, ti ćeš posijat, kad se posije nekako će se i obrat. Mrkvi, cvekli, kupusa, krompira, paprika, paradajza. Svega, nije to u velikoj količini. Znaš, ne ima mnogo, a lukova, imam i sad luka i bijelog i onoga, kažem djeci gdje noste, nemoj me nane strana zboga da mi nosimo od tebe. Nije vas strana i vi meni nešto drugo donesete. I tako da mi se tako nešto... Da ona navikla posijati, ali navikla, da se bez... I sad bez kažem, Bože da mi je bit zdravo pa da je opet mogu. Ja ću dugo ljeto ja se posijati i ću se uzdat. Jer svako ima svoju djecu i... A dobri su mi, ne imam govora. Kako reče nama jedna nana, neke sjedeći, ja ću to posijati i napraviti sebi. Samo pa da... naravno. Jednu stolicu napravio mi unuk. Aha. Evo nano, kaže, kad radim u bašti, ne mogu sjest. Ako sjedim dole na zemlju, ne mogu ustati. Teško. I on meni da napravio stolicu, moj unuk. I ja sjedem, odmorim se i opet nastavim. Niko mi ne kaže, požuri mi ručak, požuri mi ono. Ne, ja sebi kad napravim. Sad si nano svoj šef, jel de? Pa eto, da sam budu, da mi je čovjek živio. Ali eto, šta ćemo, ne znao nikad niko kako će, kad završiti će. Koliko ste bili u braku? 46 godina. Boga mi jesmo. 4 djece, pa nije nikad, hvala Bogu, nikome, nije se ni spržilo nikad. Tako smo eto bili, bio mi je dobar čovjek, bio je radnik, ali eto, večeru i leže, ja prije zaspala, njegovom gledu nešto i samo što me probudi, oči nove godine je bilo, sam što me probudi, stani ženo, kaže, vodi me doktoru. Šta ti je, ja ustada, on sve popalio svjetla, šta je, kaže, boli me, kaže, ne znam šta reći, ne mogu se sasjetiti. Ono imaš ti oči novih, prije na noć oči novih godini.
To je sve pospalo. Ne mogu ja nikog dobiti, ne mogu ni hitni, ne mogu nikog. Imam komšinica, radi u hitnoj, dole mislim, ona je akušerka, ali ne mogu ni nje dobiti, ne mogu nikog. Zaspalo sve u jedan sat. Dok ja to sazvao sve, nazvao čerku tamo, unuku svoju, ona dođe. Dok je ona došla, on sam sjeo ovako i dva puta uzdano i gotovo. Aj kažem, lijepo je, ne daj Bože pas na ruke nikom. Opet je lijepa smrt. Tako je, jedna tako je. Žao i uvijek će biti žao. Nemoj. Naravno, žao mi što ne uživa u svojoj djeci i unučadima, što je jednoliko volio. Ja zboga me. Takva je odredba bila. Tako je, tako je. Ja vas gledam i komentarišem ja više puta. Ja znam i na YouTube komentarsati. Ne mogu da zamislim osobe koje u kući žive u onolikoj prljavštini, u onolikom svinjcu. Ja ne bi, da sam, ne bi ušla u onu kuću kad bi vidjela onoliki svinjac prljavštinu onu, i ženskinje. Hem je crno, neokrečeno, hem je prljavo, hem nabacano, Allahu dragi, ja svaku kožim ti savijem rukama, ja se to sve, onaj, neću da mi budi koliko mogu. I uvijek se borim, brad. Ne idem nikud slabo, odem doktoru, platim račune i sutra ću ići vat nalaze, ako Bog da. I nigdje ne idem ovako pomahali, ne mogu, volila bi oti svakom. Ali nema, svako se zatvori u kuće. Generalno, sad se svi svojim obavezama okrenuli, jest, ako nigdje ne ide. Jest, djeca mi ovako kažu, gdje mama da ti, ovo najmlađa, ona radi doli čovjek, gdje mama da ti napravim pitu, da ti razbijem, nemoj sine, ajda, nemoj, ajda, ti pravi sebi, ima curicu, pošla u gimnaziju i čovjek, vi, ti pravi sebi, ti dođeš s posla, do pola četiri radiš, noć je. Kad ćeš ti vama, pa da ti meni praviš, a ja kakvu god, pa ne mereš ti napraviti, kakvu god napravim, ja ću je pojest. Meni je dobro. Je. Tako je, a kad bude bajram, a njima kažem, dujte i napravi, stvarno, nas se sabere priko 15. E, to je lijepo. Lijepo. Malo kuća oživi, jel de? Ma de bolan, de bolan. Nisam ni strašljiva. Kaže, nemoj izlazit, boj. Ništa, ja se ne bojim. Nije te strana večer? Nikad. Nikad. Ja sebi pripremim drva, kante i kaže, unesi u kuću, neću da mi prljaju. Ostavim kraj vrata, sam vrata otvorim i uzmem kantu, unesem i ložim. Ako ko najde, ima ceplja, jel da može se... neće, nije kraj kuće put. Put je dole, pa dozdol mi dolazimo. Nije nikad ništa. Dobro, sigurno je mjesto. Sigurno je mjesto. One meni kažu, mama ima gor šuma, nek ima. Kogod ja čujem da od kog će lupi negdje nešto, ne izlazim ja. Nemojte misliti da ću ja izaći. Ja sam upalim vanjski. Ne bojim se, mislim, nisam plašljiva, mada neko jest, ali eto nisam ja. Pa ne bi mogla tako 11 godina da živiš sama, da se snaži. I tako se navikla. I sad kako ti, kaži, sve ja radim svašta. Ja plela sam do prošle godine, čarape, pape, kupim sebi, onaj, čitam knjige, kupim sebi oni križaljki, to volim, to, i to kupim sebi po tri, oni remitendu. Svaka čast, to je dobro dano za mozak. Naravno da jest, naravno. I ja kad sjedim, kad nemam ništa posla, uzmi mobitel na njemu, izguglam što mi treba. Pa mi je se pokvario, kaže, kupi drugi, ne znam se naučiti, ja sam se skoro naučila, neka mi dala ona unuka mi iz Zagreba, evo ti nana, ne znam ja sine, tu ništa. Znaćeš, ti si bistra. Boga mi nauči se ja, kasnije i poruke i komentare. I... Sve nana može. ne mogu da smislim, zamislim i ono ženskinje u kući, samo traži. Nikad nisam tražila ni od kog ništa, što imam, eno mi Bog dao, eno imam. Ako mi ko moje djeci malo nešto pomognu, nemojte bogati. Vi sine, hranite svoje djeci, vi se kućite, vi ste mladi. A meni ne treba, meni mora biti ovo. Imam evo kokće zemlje, imam svoju penziju i ovu kuću, pa ja sebi nabavim ono drva. A ovo što mi je sad godine drva,
onaj najstariji ovaj zet, on je tamo imao na Lovnici onaj pilana. Ja sam sebi pisala kod njega, kod njega ovi imamo tri palete. I on je meni, ne znavši onda sam ja pisala, piše i on meni malo koje godine da se on ne pobrini meni. Da ovo mi je i kupi mi on. Aha. Ne ima govore i dadni mi. Onaj, plati, plati, jes Boga mi. A onaj, i ona kaže uvijek, moja ći, nemoj mama da bi slučajno rekla da ti je zima. Samo loži, nećeš ozivsti. Stvarno me poštuju. Ne sikiraj se za drva, jel? Ja. I ja pisala sebi, on mene pitao, jesi pisala ti, kaže ja, pa i on je i Senad je pisao. Pa ko ja prije dođu? Hajde, ja sam nekako sabrala sebi za ovo svoja 5 metara. Nema njih, ne dolazi, 3 mjeseca. Ne dolazi. Isto dođeše njegova, što on pisao, on je pisao onim velikim bukvama. I dođe, ovdje on je sam poslu dao adresu. I ja platim, meni je bilo žao vratiti jedna. Ko će, na godinu, ako budem živa, ja sam slabija, aj, kad ću vas sabrati opet ja, za drva? Dočekat, kad će dovući tako, sve. Dovezuš oni meni ovdje i stovariš, oni u bukve, nemaš ti koga naći, ni da ti poreže, ni da ti izrež, onaj, pocijepa. Nema, nema naroda, nema, ovo što ostalo, sve staro i slabo, bolesno. A on meni onaj donese jedan dan motorku, ja dođo, bila je u gradu, ja dođo, njih dvoje porezali skoro. On poreži meni. I sad ja njemu kažem koliko reži se po metru, 5 metara je bilo, kaže 15 maraka. Evo te pare. Neću, no, nemoj, biži, nosi ih i tam, biži, trebaju i tebi. Hvala ti, da Bog, da ti Bog dao svaku dobro. I dao je nana i živi je dobro. Ne provide malo vremena, vozi meni ove palete. Ne mogu vamo do garaži. I samo neko uđe u avliju moju. Istovarajte gdje bude. I jedno i dolo ostalo. Bilo mokro onda, nisam mogla. Ja, sam se riješila. Vidim, ja ima dosta drva, reko bi zbijedla se na nas. Ne uzdam ja se. Još ja to odmah na proljeće uzmem. Svake godine pobrinim se. Najpametniji. Pa šta ću ja, čitavo ljeto moram misliti i ne, nisam više onaj, ni zdrava, ni moji živci da ja mogu i loše nešto i dobro nešto podnijeti. To mene utječi. Dojdoše oni, nek su sami isto varte, evo vama pare i zato. I ja se, hvala ti Bože, kaže, mora ti biti na godinu. Mora mi biti dok mi Bog bude odredio da živim. Do onda će mi biti. Ako Bog da na nos totu. Neće tako, šta ću? Ko ću kad ja sad sa 75 jedva hodam? Kaže, meni jutro s komšinica, haj, zorfu, a meni je pravo ime Razija i nakon. Ono, ali eto, tako mi neko nadio nekad. Da mi ono, da dijete ojača. Da... Dobro si. Pa dobro si. Ime, da. Bila ja zarfa mala, kaže moja nana, ti si bila mršava, kosica, to je sitno nešto bilo. I ono, ja ne znam, oni su meni prinadili. A bilo mi je Razija ime. Aha. I ona kaže... Nekako da su oni napravi goravica i kaže, nadiju ime i koji uzmeš eno ti ostane. Tako meni i ostalo za orfa, sad mene slabo kad me traži neko. Razija, Sedića, Razija, gori imao sam Sedić za orfa, a nima Razije, nima Sedića ovdje pošto smo da se ovdje. Ja kad ti za dokumente ovako, da, za poštu i to. Da.